Pozdrav svima i šta ima, mili moji, jeste zdravi. Bojala ruž, nema veze. Evo ko moram papim kako. Pogledajte šta sam našla. Našla sam Essence Multi Chrome Flakes. Je li ovo nešto novo? Znači, ja sam ovo odjednom počela da viđam svuda na ovom svijetu i kao, da li sam jedina osoba koja ovo nije probala? I sad sam našla i bile su neke kao pink zlatne i ove su mnogo lepše. Pa sam uzela ove, ali aj sad, kada da ih probam? Ajde, odmah ću da ih probam. Jo, dođevala, sve sam nokte pojela. Znači, prsti su mi neupotrebljivi. Ovo je prelepo, ovaj multihrom. Ja baš volim ovako ovaj, ali... mi je ovo krupno. Ovo su kao ove flakes. Pa dobro. Aj, dobro. Neće da se baci, ali nisam fan ovako ovih kao krupnih šljokica, ali malo su... Znam se da se ovo dobro suši i da se ne pomera u pregibu. Ja sam haos. Ja sam trenutno pogredni haos zato što ja ne znam kako ću ja stignem sve što treba da stignem. Mislim, stići ću. Ovo je vlog i nadam se da ću ga objaviti. I sad htjela sam da snimim, da se spakujem sa vama za put. Putujem sutra i hoću da spakujemo zajedno šminku. Ne idem ovog puta avionom, idem autom, ali svejedno hoću da se spakujemo zajedno. Ja prosto idem na posao, krećem u Beč, ja ću biti u Beč 2 dana i onda idem za Beograd, zatim moram da idem u Novi Sad odmah, zatim idem kući u Požarevac, zatim iz Požarevca idem nazad u Beograd i zatim idem ponovno u Beč. Dugo nisam snimala vlog, baš sam juče gledala neku muziku, skidala za vlog i baš se radujem tome. Kosa mi je, znači ovo je fascinantno kako je ona slatko masna. Vi nećete verovati, ali ja sam nju matirala puderom u prahu. Znači, ja sam Chanel puder u prahu iskoristila da matiram sebi teme glave, jer meni je kosa toliko masna zato što Girl Matte nije išla prosto u prilog tome da ja operam kosu pre večeras, tako da ću sada da operam kosu. I nije bitno što sam danas imala ultra, mislim, jako važan sastanak. Sreća pa sam sastanak na poslu imala sa osobom koja me već poznaje, jer nisam prvo znala sa kim ću imati i mislila sam, bože, da li ću se pojaviti sa najmasnijom kosom ikada, ispred osobe koju uopšte ne poznajem. Sreća pa ovdje ljudi stvarno nisu, što se toga tiče, tako striktni i rigorozni koliko su kod nas. Ovo je slatko, ovo će biti sjajan conversation starter. E sad, ajmo da se pakujemo. Ja sam inače, možda se neko sjeća kada sam kukala za ovaj svoj Victoria's Secret neseser, kome je pukao rajsvešus, sad naravno, znam, pomislit ćete, pa za meni rajsvešus. To nije tako lako u Nemačkoj. A sad ja da idem u Srbiju, da bih menjala taj rajsvešus, iskreno prošli put me šnajderka odrala za kraćenje pantalona, tako da ne mogu da postignem sve u ovom životu. Ja sam onda kupila ovaj koji mi je fantastičan, međutim, gledajte vi na što on liče, meni samo stoji i on izgleda užasno. Ja sam probala da ga obrišem i on neće da se obriše. Tako da njega neću nositi, jer svakako mi on zauzima više prostora, tako da se okrećemo ponovo dobrom starom Victoria's Secret leopardastom neseseru iz 2014. ili 15. godine. I spakovat ću u njega šminku koju nosim i naravno ponovo ću poneti minimum šminke kao i za svako putovanje, što bi značilo da mi treba SPF, poneću ovaj Helio Care, imam ga još malo, nešto mi se čini da je bolje od ovog Frudija i ovaj, ne znam, ali SPF nosim prvo. Što se tiče pudera, nosit ću Dior i Maybelline Super Stay, e sad mi je... Neću. Joj, što sad radim? Znači, ovaj sam nosila kad sam putovala u Španiju. Nerealno mi izgledalo dobro lice na slikama. Da, poneću njega. Dior. Korektor. I poneću olovku za obrve, NYX Precision Brow. Zatim, čekaj, stani, idi po redu. Aha, da. Gel sam got to be prebacila u ovu putnu zdjelicu. Tako da ću ga nositi u ovome i stvarno se nadam da neće doći do nekog gelopralića u neseseru, ali kao nadamo se najboljem. Da, inače stavila sam već, pošto sam pripremila ovde, sinoć stavila sam već
stavila sam već gumicu, flastere, ovo su flasteri jer ja na svakom putovanju ja obujem nešto ili prvi put ili nešto što znam da nije udobno i onda se desi jako ružna situacija. Ja kao, ajde ja ću za svaki slučaj kao možda kupim patike usput. Bolje da se pripremim flasterima nego da ih jurim negde tipa u Beču. I naravno čepovi za uši. Znači mislim da sam jednom u životu otišla negde bez čepova za uši u poslednjih skoro 10 godina i nije se dobro završilo. Naručam ih sa AliExpressa. Dobro, dalje, znači obrve smo sredili, da, naravno, vaza za senku, MAC Paint Pot, to pakujemo. I onda, umjesto svega što mogu da spakujem, znači za lice, sve to redukujem u ovu paletu. Baš sam juče gledala sajt i nema je više. I to nema čak ni onih drugih. Charlotte Tilbury, imam pudar za setovanje, bronzer, rumenilo i highlighter mogu zajedno da koristim i imam ove tri nijanse koje su mi jedine i potrebne. Što se tiče šimera, ima samo svetle. Znači, nosim nju, uvijek za trepavice. Poneću ove dve maskare, Sensational i Catrice Glamen Doll. Zatim nosim Fenty Stick za konture, njega sad čuvam za bitne stvari, kao, pošto mi je ona najomiljenija stvar na cijelom svetu. A onaj Mario koristim na svakodnevnom, pa ću to valjda potrošiti nekako. I znači sad, pošto smo to sve rešili, ostalo je da spakujemo usne. Što se tiče kozmetike, nosim ovu okoločnu kremicu i nosim ova dva seruma. Babor koji mi je baš pri kraju, možda bi trebalo da uzmem novu bočicu. Imam novu bočicu, kupila sam već rezervu, mislim da ću nju da ponesem jer ne verujem da će mi ovo izdržati koliko treba. I ovaj Sunday Riley CEO vitamin C, njega koristim noću, ovaj koristim danju. Sad moram da odaberem što za usne nanosim. Bože dragi, daj mi snage. Evo su mi u džepu. Ova dva. Danas sam nosila KKW i nosila sam MAC-ov Thanks It's MAC. U stvari, on uopšte nije taman. On je u boji mojih usana, što ja kao ne želim da imam. Nego želim nešto svetlije. Ali svakako nosim Thanks It's MAC. Poneću Mit i poneću Blanketi. Ne, poneću Kim K zato što je vreme da ga potrošim. A Mit ću da ostavim. Evo da vidite razliku između ta dva koja kao verovatno ne postoji, jel? Samo u mojoj glavi postoji. A pa postoji. Od sjajeva ću da ponesem da idealno. Idealno u novembru mesecu nositi sjaj za usnu. Bukvalno ono kao 7 stepeni, verovatno vetar svuda gde kreneš, ali poneću ovaj Kiko, gledajte što mi se desilo, pao mi je i kao olovke, poneću ovu Golden Rose 212, ne, lažem vas u oči vas, gledam i lažem vas, poneću Max Stone. Našla sam Kiko P33 u tašni, nju ću ponesem. Dobro, potražit ću Golden Rose 223, znači u tašni. Paralelno trenutno spremam ručak, moram da spakujem stvari, moram da spakujem svima šta sve nosim. Poklone, poručbine razne. Hvala vam što ste mi pravili društvo da se spakujemo zajedno, a sada ja moram da idem i da perem kosu i obavim dalje sve svoje zadatke kako bih vam se u sljedećem kadru uspješno javila iz auta ili iz Beča ili odakle god. Tako da... Ovo je moj paket koji sam morala da podignem. Bukvalno na putu sam uzela od poštara paket koji mi je stigao u zadnjem momentu. Ovdje je kuhinja. Može ovdje da se upali svetlo, ne? Aha, evo ga svetlo. Kupatilo. Sasvim pristojno. Veliko skroz. Ovdje je spavača. Slatko. E, a ovu boju zida sam ja mislila. Možda malo drugačiju, ali u suštini ovako za dnevnu sobu. Dole gleda na grad. Stigli smo u Beč i ja sam preumorna. Moram samo da vam ispričam sad kad smo došli. Imali smo situaciju, mi smo rezervisali smeštaj preko bookinga i uzeli smo stan. I došli smo i sad kao imali smo taj niz procedura, tipa da
ukucamo jednu šifru pa da uđemo u zgradu, pa da ukucamo drugu šifru, pa da uzmemo iz sandučeta kao ključ, pa da se popnemo, pa da onda otključamo stan. Međutim, sve smo to obavili, kad smo trebali da otključamo stan, stan jednostavno neće da se otključa. Pisalo je kao da prislonimo, pa kad po zeleni brava da okrenemo u levu stranu i da uđemo u stan, ali nelogično je bilo da se okrene u levu stranu, jer kao logično je da se zaključava stan na tu stranu, nebitno. I mi smo probali levu i desnu stranu i sve i nismo mogli da uđemo u stan. I onda smo pozvali vlasnike stana telefonom i oni su bili prvo, žena je bila ta u fazonu, inače rezervisali smo smeštaj koji ima, koliko ima smeštaj ocena? Preko 900. Mislim da ima preko 900 tipa pozitivnih ocena smeštaj i tipa ocenu 4,8. I kao, okej, to je delovalo kao skroz okej. I pozvali smo ih i ta žena je bila u fazonu kao ko ste vi, kao kako da znam, dajte mi broj rezervacije itd. itd. Mi je dao broj rezervacije i ona kaže, pa vi ste trebali da stignete sinoć. I mi kao, ne, mi nismo trebali da stignemo sinoć, kao kako smo mogli snimati. Pa kao, vi ste rezervisali od sinoć. Uglavnom, nebitno, mi tu kao, ne, nismo rezervisali sinoć, proverite sa bookingom, rezervisali smo od danas, mi ne možemo da uđemo u stan. Ona kaže, pa vi treba da uđete u stan 15. Mi kao, ne, mi treba da uđemo u stan 16. Bukvalno, došli smo do ključne, na ključu piše 16 i uzeli smo ključ koji treba da uzmemo. Mi ne možemo da uđemo u stan. I za to vreme, moj muž priča, ja pokušavam sve vreme da uđem u stan i, i onda on njoj kao dokazuje da smo to mi, da smo danas trebali da dođemo i pokušava, a deluje mi kao da ona samo htjela da kupi vreme zapravo, kao kako ja znam da ste to vi. I u jednom momentu, nakon što smo mi sve pokušali, ja bukvalno prislonim i stan se od ključa. I moj muž kaže, pa dobro, kao sad je stan otključan, kao u čemu je bio problem, i ona mu i dalje ne odgovara, kao. A u tom stanu 15 ja čujem da neko već jeste unutra, znači nismo mogli mi da budemo. Tako da, to su čari bookinga, to jest Airbnb-a preko bookinga. Ali dobro, no sve u svemu, stan je super, lep je i blizu dvorca Belvedere je. Tako da vidjet ćemo se ujutro, ja sad stvarno moram da skinem šminku od koje je malo šta je ostalo i da legnem da spavam jer sam mrtva umorna, znači bukvalno preumorna sam. Tako da laku noć i vidimo se ujutro. Da, zapušeno je. Čekaj, stani, snimam. Da, čekaj, mogu da verujem. Jela sam burek za doručak, bože, koliko sam samo bila srećena. Znači, baš odavno nisam jela burek, tako da to mi je bio apsolutni highlight. Sad ću da završim sa šminkanjem i da se spremim i onda krećemo. Danas je nedelja, tako da većina stvari ne radi u Beču. Mislim, većina stvari, kao, ne rade prodavnice i to, ali rade razne zamenitosti, pa nemam pojma, možda odemo do nekog muzeja ili nešto tako. Idem da se spremim, idem da se obučem. Naručila sam ove neke pantalone iz H&M-a koje sam sinoć probala. Ja svuda jurim crne, kao, elegantne pantalone koje mogu da nosim na džemper ili na sako. Međutim, svuda su mi kratke. Javljam vam se kasnije šta sam obukla i idemo malo da se kulturno uzdižemo u Beču. Outfit, Nike patike, mantil je H&M, ima ga ove godine, moj od prošle, torbica je Guess. Došli smo u Prirodnjački muzej, zato što je to meni bila želja još kad sam bila na ekskurziji, pošto sam ga videla, a nismo bili u njemu. Sad ćemo da vidimo šta imamo.
vrlo je zanimljivo da gledaš sa odakle dolaze određeni minerali. Evo ljudi, evo je Sara. Meni neko može da objasni zašto je red ispred ovog kafića ovoliki, zašto ljudi kampuju da čekaju da ovdje uđu. Kao mi smo vidjeli da ima dobre ocene, sad ne znam, ja možda nisam čula za ovaj kafić, deluje mi kao nešto što bi bilo poznato, ali zašto čekati red za kafić, ljudi moji? Znači šta mi radimo ovo od života u 2023. godini? Ja pretpostavljam da je problem što mi svi googlamo gdje da idemo i onda vidimo da kafić ima lep ambijent i dobre ocene i svi smo u fazonu kao ovdje ću da pijem kafu i onda dođe do toga da čekamo u redu da pijemo kafu, što je potpuno besmisleno. Da mi sad idemo negdje random, nebitno, jer sam jako umorna i stvarno mi se pije kafa. Inače što se tiče muzeja, stvarno preporučujem muzej. Super je, nije, kako da kažem, nije obiman, lako ga pređete, jako je zanimljiv, 16 evra je cena za odrasle. I ono, mislim, po mom mišljenju, isplati se, baš je zanimljiv. Tako da, javit ću vam, mi sad idemo da nađemo negdje da popijemo kafu, ovdje u centru smo. Stigli smo u smeštaj, ja bukvalno nigdje ne mogu da stavim, mogu, samo sveko. Jeli smo, jako je velika gužva, baš je velika gužva, mislim kao što ovo očekujem od veče da kao ne bude gužva jer je nedelja. Jako je velika gužva, tako da smo jeli, našli smo Strava pizzeriju. Gledali smo šta nam je u blizini, a da ima dobre ocene, kao da. I našli smo Strava pizzeriju Enzo. M što je pizza bila vrh, prava ona je italijanska, M je osobi bilo prezabavno. Sutra bi trebalo da krenemo za Srbiju i sutra ja hoću idemo u Primark. Ovdje imam dobro iskustvo sa Primarkom. Kad sam bila prošle godine, bila sam u SCS-u, bukvalno shopping kvart, mislim ceo shopping deo, ima tržni centar, pa ne znam, TK Max je uz to, ne znam ja, uz to je i Primark i stvarno imam dobro iskustvo sa tim Primarkom. U subotu sam, ako se dobro sećam, u subotu sam bila, a bilo je jako fino, bez gužbe i haosa. Jako volim da kupujem pidžame njihove. I kad sam bila u Španiji, isto sam bila u Primarku da kupim pidžamu, međutim, nije bilo uopšte kao zimskih. Bile su samo ultraletnije koje meni nisu potrebne, jer ne živim u Španiji, kao, nažalost, ili kao, još uvek za sad. Znači, da kupim pidžame, ono kao ciljeno, pidžame, eventualno veš, ili eventualno neku kao sitnicu od onih njihovih ultra jeftinih aksesoara. I tako da to hoću i možda uz put, ne znam, neki shopping i slično, možda svratim negde. Mi imamo one kao, mislim, rani check-in, do 10 bi trebalo da izađemo iz smeštaja, tako da nakon toga idemo u Primark. Idemo se verovatno sutra ujutru, sad ću da ugasim kameru i da se odmorim, jer sam se umorala stvarno. Danas je bilo tako sunčano, pisala da će da pada kiša ceo dan, međutim bilo je tako jako sunce da se jedva sam gledala doslovno. Vidimo se sutra ujutru. Uzeli smo Azijate, ispostavili smo da imamo neki baš dobar lokal blizu nas i na recenzijama je pisalo da imaju najbolji suši u Beču, pa ćemo da vidimo. Uzela sam crunchy, sad se ovdje ne vidi, i uzela sam, ove su vegi, nisam htjela sa ribom jer kao ne želim da rizikujem. Boga mi izgledaju odlično. I koštale džabe. Now
now I see what you teach. I do believe I always should have stayed gay. Yes, there's been the happening. I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Primark Hall, hoću ovdje da vam pokažem i onda ću da odjavim vlog. Mi smo trenutno u ovaj shopping center Sud, bukvalno shopping četvrt, nema čega, nema. Snimila sam vam kadrove neke telefonom u Primarku, tako da ću to da vidim da ubacim u editu, da vidite čisto čega ima, naravno ima svega. Jesu im cene malo skočile u odnosu na 3-4-5 godina, ali i dalje imaju dosta povoljne stvari, stvarno najpovoljnije od svih tih fast fashion brendova. Ja sam samo uzela, znači po ono po što sam i krenula, to su pidžame, međutim i tu su pokvarili, znači izbor, nemaju više one njihove divne, pamučne, normalne pidžame, sve su bili neki nešto od flanela, od frotira i ne znam ni ja. Uzela sam ova dva osveživača vazduha, bukvalno koštaju euro 30, znači koton i vanila, koton miriše predivno. Također sam uzela i jednu koton sveću, predivno miriše. Uzela sam ova dva lip skraba, jedan sam uzela meni, jedan sam uzela sestri, oni su bili po euro 80. Jednu najobičniju pamučnu belu majicu na dug rukav, ona je bila 4,5 evra. Uzela sam je da imam da je nosim po kući ili da imam da spavam, bukvalno u njoj pamučna bela majica. I sebi sam uzela ovu pidžamu, ona je od viskoze, ali opet mi je bilo bolje nego da uzmem polijestera varijanta. I iskreno, ona je bila za Primark malo skuplja, bila je 17 evra, što mi stvarno nije neka baš povoljna cena, jer sećam se da sam kod njih uzimala pidžame za tipa 6 i 8 evra. Toga više nema. Tako da ona je na dug rukav, gornji i donji deo, uzela sam L veličinu sebi i ovu sam uzela sestri. Ovo je gore, je kratak rukav, a dole je duga nogavica, prelep mi je ovaj donji deo i gore je znači jednobojna majica. Zbog toga sam sebi i uzela ovu belu, zato što oni uvijek imaju predivne donje delove, a gore imaju neke majice u jarkim bojama, što ja lično ne volim, naravno, mislim, to je samo moj ukus, pa sam uzela i sebi da kombinujem običnu belu sa donjim delovima. I ova je pidžama bila 9 evra, ova je 100% znači njihov sustainable pamuk, Primark Sustainable Pamuk, i ove njihove pidžame su meni stvarno jako, jako dobre. Bolje su im kolaboracije, bolje su im Disney pidžame i ove licence, ali i njihov pamuk je stvarno super. Tako da to bi bilo to što se tiče sadašnjeg dolaska u Beč, to bi bilo to što se tiče Primarka. Našla sam pidžamu kakvu takvu, pa ćemo da vidimo kakav je kvalitet. To bi bilo to, evo sad pozdravljam, lajkujte ovaj video, šerujte se i subscribeujte se. Ovo moram da kažem u slučaju da kao bude video iz dva dela. I vidimo se onda u drugom delu. Ako se ne vidimo, onda u nastavku gledate moj ponovni dolazak u Beč.